Danas za vas radimo nešto što će vam olakšati uživanje u vašem omiljenom piću. Za ovaj projekt mi je potrebna drvena greda, dimenzija 10 x 10 x 17 cm. Kudeljom pospajamo sve dijelove koji su nam potrebni za napraviti točionik. Na gornjem otvoru stavimo plastični čep kojega izbušimo s borerom 10 mm. Gredu bajcamo u hrast i kasnije namažemo pčelinjim voskom. Točionik ušerafimo s gornje strane grede. Napravite najbolji tulum za svoje prijatelje i obavezno lajkajte Lidlov YouTube kanal.